spremni smo, kao što i kanal Rogoz bio spreman da, ne znam, prihvati neku vodu, neke padavine do 100 litara u nekoliko dana, tako smo i mi spremni za zimsku službu do, kažem, eto, nekih pola metra. Sve preko toga su neke vanredne padavine, vanredne situacije, elementarne nepogode i treba drugačije reagovati, ali su ti snegovi vrlo retki, ove vode su, svojevremeno se pričalo 100 godišnje vode, pa su se ljudi smejali, ju 100 godina, ali se to desilo. Tako da kažem, spremni smo, imamo mi dovoljno mehanizacije, imamo 7 vozila i za neki sneg do 20 centimetra mi smo spremni da sami reagujemo, nešto preko toga nam pomažu ove privatne firme podizvođači, a sve to je spremnost i sve će biti u redu do, kažem, nekoga većeg snega koji bi podrazumevao da nam treba još neki dan u reagovanju.